Nisam PewDiePie, moj kanal je mali, ali dovoljno velik da hejteri me prate, kako pare, bako prase. Ni za hleb od YouTube-a nemam, baš me ne briga to, zato ću nastavit sa muzikom se bavit. Imam nešto više kila, ali hej, sve je dobro, jer ako je gubim 10, nije gre 30, još ih ima viška, nisam mala miška. Nema para, nema sreća, ni tuge svako veče, spavam ko malo dijete, jedem paštete od argete. Ne znam baš da sviram, možda se blamiram, ali tako je. Zato si kažem, nije baš da lažem, ima dana kad sunce se ne vidi, ništa ne brini. Iza oblaka se krije, tamo još uvijek mi sije. Neću da ti budem breme, ako slušaš me na vreme, nemam para, nemam sreće, ali imam tebe, možda neko veče. Još mi trebaš samo ti, da ću malo pjevati, sa tobom je više radosti. Video mi je neki Hollywood, možda sam i malo lud, ipak treba neki trud. Možeš da me čuješ, ne možeš da me vidiš, ali znaj da sam tu.